Posle 11 godina približio se novi popis stanovništva, domaćinstva i stanova koji će se održati od 1. do 31. oktobra ove godine. Popis se sprovodi u celom svetu, a u Srbiji i ove godine na tradicionalan način uz izlazak popisivača na teren. Za teritoriju Kraljeva potrebno je 249 popisivača, a za ovaj posao prijavilo se čak 652 kandidata. Prednost imaju nezaposlena lica i studenti, a potencijalni popisivači moraju da prođu i test poznavanja rada na računaru, jer je ovo prvi put u Srbiji da je u popisu stanovništva aplikacija zamenila papir. Šta te motivisalo da dođeš ovde, da se prijaviš za popisivača? Pa pre svega jako dobra zarada i to što nemamo nikakve troškove, sve nam je plaćeno. Drugo, dopala mi se jako ta ideja da upoznam našu zemlju na neki novi način, da prosto naše ljude upoznam direktno na terenu. Generalno volim da imam dobar odnos sa ljudima, komunikativna sam i to mi je delovalo zabavno. Što očekuješ? Pa očekujem pre svega da mi bude interesantno. Nadam se da ako prođem da ću svoj posao uraditi kako treba, nadam se da će i ljudi biti dobro raspoloženi da mi daju podatke koji su mi potrebni i nadam se da će to biti jedno lepo iskustvo za mene. I takođe nadam se da će nam biti i sada lakše kada imamo novu aplikaciju, da ćemo naučiti kako da radimo na njoj umesto na papiru. Finansijski momenat igra bitnu ulogu u opredeljenju za posao popisivača. Sve je plaćeno uz mogućnost dobre zarade. Popis stanovništva finansira se delom iz republičkog, a delom iz budžeta Evropske unije. Pa jedan od tih glavnih motiva jeste ta zarada koja je solidna i meni kao apsolventu će dobro doći. Kako je prošlo testiranje, kako se čini? Testiranje je bilo vrlo jednostavno, imali smo neka osnovna pitanja iz informatike i nadam se najboljim rezultatima. A što očekuješ? Očekujem da će popis proći u najboljem redu i da će se što više ljudi odazvati. Testiranje kandidata u poznavanju rada na računaru traje do 19. avgusta. Preliminarna lista objavljuje se 20. avgusta na sajtu Republičkog zavoda za statistiku, dok će se 26. avgusta znati konačna lista kandidata koji će biti pozvani na petodnevnu obuku.